Sa mnom je danas Ivan Teodorović. Dobrodošao, čovjek. Ćao, bolje te našao. Ivane, dobrodošao još jednom sada. Ovo je moj standardni inače glas. Juče sam komentarisao kako mi uvijek glup uvod. I ja svaki put kažem neću da počinjem kao voditelj i onda krećem. Ivane, dobrodošao. Kaži mi prvo kako si danas. Odlično. Čim si ušao, rekao si mi, znači imao sam treninge od 7 do 10, sad sam s tobom, možemo da pričamo. I ja sam te zvao na preporuku. Preporuku od Nemanje Milovića, koga ovog puta, ovim putem želim i da pozdravim. Pozdravljamo ga. Da, obavezno. Tako i Nemanja mi rekao, moraš da pričaš s ovim čovjekom. Imao je ogromnu transformaciju i sada pre nego što smo i počeli sa snimanjem, ja sam nekako, mislim, razmišljao sam prosto o tebi i transformaciju koju si ti doživio, koju ćeš pričati, ali mi jako mi je važno da pomenemo jedan deo u glavi. Ta transformacija koja se desila i kako si krenuo na taj put. Sad ti izvoli, imaš vremena da se predstaviš, da podeliš svoju priču, da kažeš šta god želiš. Gle, to je jako zanimljivo bilo. Ceo život sam u sportu, bavio sam se profesionalno kajakom, veoma naporan sport u da. Tom periodu, što kaže, 20. do 22. 3. godine sam se time bavio. Sport snage, ne paziš šta jedeš, ne paziš koliko jedeš, upored još neke obaveze koje su bile manje više u tom momentu bitne u životu, kad si 20, imaš 22-3 godine, to je srednja škola, fakultet, traženje nekog posla ili tako nešto, i u tom nekom periodu sam otišao i da završim vojsku. Tu je neka pauza sa tim nekim, da kažem, kontaktom sa profesionalnim sportom, ali još uvek sam u nekoj uređenoj sredini i svemu tome gde se nešto dešava, neko pazi i sve to. I posle toga dolazi do, prosto u nekoj šali, u nekoj igri sa društvom, u školskom dvorištu na košarci, pošto treniraju košarku, povredim koleno i to jako ozbiljno. Dođe do preloma čašice i operacija, mirovanje. Ja sam skoro 9 meseci bio posle te povrede, da kažemo, i valid ili nepokretan. 3 meseca sam bio skoro skroz u krevetu da nisam uopšte mrdao. A posle toga je bila varijanta štake, smem da pipnem pod, ne sam da pipnem pod, traljavo neki određeni oporavak u, što kaže, po domovima zdravlja u kliničkom centru. Ovo sad što mi imamo sliku svega ovoga, znači rehabilitacije centri, fiziocentar, terapije, ovo sve, to je tad bio u to vreme neki bauk, nedostupno, jednostavno, što kaže, naša svest i naše znanje o svemu tome bilo je odem na terapiju u dom zdravlja i to je to. Neki put da to oni vode kroz taj oporavak bude uspešan, jako, jako loši, i ti ljudi otprilike odrade svoj posao tamo što imaju, neko bolje, neko lošije, ali neki put da ti daju neku sliku šta ti treba da radiš, pošto to je ozbiljna povreda i tih sat vremena dnevno, svaki drugi, treći dan ti ne znači praktično ništa, sad kad gledam iz ove perspektive. A reci mi sad, pošto si trenirao ceo život, kakav je, šta si razmišljao kad si ostao nepokretan? Gle, sa 2 ili 3 treninga dnevno te neko baci u krevet. Znaš, u početku ti je ono super, sad ću da odmori malo, i onda to je, mnogo podigneš na tabure, gledaš filmove, klopaš, zezaš se, i postane ti jako brzo dosta, pošto je bio veoma aktivan i... Tako je. I sve to onda je... Generalno mi nisu... ja sam skakutao na jednoj nozi, znači u gipsu i sve to, ja sam skakutao na toj nozi, ali to su kakve aktivnosti. Siđem ispred zgrade, sedim na klupici, odem s drugarima, bioskop, piće... Čak su tu bili izlazi, ja nisam imao problem, ja sam uveče izlazio sa gipsom, ono, izađem, što sad radim, ono, nisam ono mrtav čovjek, polomio sam nogu i sve to, ali to je jako dugo trajalo. Tako da ja sam imao neke aktivnosti, A osjećaj da se nećeš baviti, čekaj... Nisam ja imao, znači ja samo sam imao prognozu lekara da zaborim na košarku. Aha. Znači da zaborim na košarku. Sve ostalo je bilo, meni je čak lekar posle u jednom momentu rekao, posle tih nekih godina i nešto dana oporavka i svega toga, sad možeš da se vratiš, da treneš. Ali onda, znaš, kad se ulenjiš posle godinu i po dana, dve, treba, znači bukvalno ponovo krećeš. Ja prestajem sa tim nivom profesionalnog kajaka, jer se već kreće neka raskrsnica u životu, da treba da radiš neki posao koji ti koliko toliko donosi neka primanja da normalno živiš. Kajak je sport gde ti uložeš maksimalno sebe, svoje vreme, svoj novac, svoj trud,
I kad nešto uradiš u tom sportu, skupi se gomila ljudi koja te tapka po ramenu i na tome se svode ne samo kajak, svi ti naši niskobudžetni sportovi u kojima smo generalno jako uspješni u svetu. Jako uspješni u svetu, a i tekvondo tu spada, i karate, i prosto amaterski boks, i ovi momci što se bore na sceni kod nas. To mi smo poprilično uspješna nacija generalno u sportu, ali tu od tog sporta jako redko ko može da živi. Jesmo uspješna nacija, sad kad to kažeš, ja ono razmišljam, stvarno dosta, baš smo sportska nacija. Jesmo. Recimo, to je zanimljivo. Misliš da baš zato što moraš da se pomučiš ti kao ličnost da bi uspeo u sportu koji ti voliš, a ne da dobiješ podršku, da to možda isto utiče na taj neki mentalitet da budemo među najboljima u svetu? Imamo. Mislim, koliko god da je... koliko god je sad kao to zvuči nelogično, kao lakše bi mi bilo da treniram ako imam sve uslove, ali mislim da manjak tih uslova ne budi još veću želju možda u nekome. Ma daj, znaš o čemu pričam? Skapiram te. A gledaj, kad nešto voliš, mislim da ti ne primećuješ ni parket u kraju sali, da fali parket i da ti je lopta izlizana i da to je neki entuzijazam koji imaš dok voliš. Grizeš, takmičiš se sa drugovima. Ja sam uvek voleo, znači, bilo kakvu igru, bilo šta što ima neki nivo takmičenja. Pa makar išli na burek posle toga, ili ne znam ja, da igram u klikere, znači da se takmičimo, da ima neki nivo zanimljivosti. Mene taj takmičarski duh, na primjer, uvek želim da pobedim. Tako da, verujem da dosta naša nacija ima taj duh. Volimo da se nadmećemo, borbeni smo jako. Borbeni smo jako, nadmećemo se, ali mislim da taj nedostatak uslova i svega toga, mi bi još više ljudi izbacivali, više talenta izbacivali nego sad što radimo da bi imamo bolje uslove. Aha. Imamo gomilu ljudi kojima je onemogućeno osnovno životno pravo se bave sportom u Srbiji. Da. Onemogućeno, što finansijski, što zbog nemanja odgovarajućih terena, parkova, bilo čega. Znači, od malih nogu te deca su, kod nas, bar moje mišlje da su mi, znači, mi sami ljudi koji smo u sportu smo krivi za to. Aha. Zato što su škole uzeli i iznajmile svoje školska dvorišta privatnim klubovima košarkaškim da popodne imaju termine. Isto tako i sale. Ja sam imao jednu inicijativu, probao sam da napravim u jednoj školi u Zemunu, da napravimo besplatan trening za učenike škole. Da damo sportskom klubu termine i sve to, ali da je, znači, pored toga što je dobio te termine, da imamo dve ili tri sekcije, znači, za devojčice i dečake, imamo besplatno, znači, za đake te škole. To, naravno, nije prošlo. Nije prošlo. Nije prošlo dobro, prvo što škola gubi tri termina, dva ili tri termina dnevno zbog tih besplatnih i zato što oni moraju da angažuju trenera ili dva za tu grupu koju neko mora, da kažemo pod znacima navoda, da plati. Opet se tu interes umešao između dece i tog sporta i svega. Znači, mislim da bi mi mnogo više ljudi i mnogo više talenta izbacivali kad bi im dali uslove za rad i osnovno nego sta što se dešava. Daleko od toga smo mi sportska nacija. 6% je kod nas, otprilike, 6% je sportski aktivno. U svim generacijama, da. Znači, kako idemo ka starijem godišu, sve manje i manje. Jedni smo od, što kažemo, najmanje obrazovanih naroda u Evropi, čak i od nekih azijskih naroda koje posvećuju pažnju fizičkoj kulturi i fizičkom stanju. A opet nas vidiš na TV-u, tako prvi je. Jeste, znači to, imamo jako dobru genetiku, sa jako dobro smo podneblja, imamo sportove za koji smo nenadmašni, tipa water polo, košarka nam ima jako dobar sistem rada i imamo, radi nam mozak 200 na sat što tiče tih grupnih sportova, što tiče pregleda, igre i ostalog, tako da ta neka fizička genetika u odnosu na Amerikance i ne znam ja koga, pada u vodu ta njihova izdržljivost, sve to u nekim slučajima, ali mislim da treba da ozbiljno poradimo na osvješćivanju naroda, da krenu da budu aktivni. U tih 6% uračunato i ne znam ja, kolege iz firme koji odu tri puta nedelje na termin fudbala, pa posle toga se zapiju na pivu i ko se šeta pored Dunava i Save i ko ode napolje na šipka trening, da odradi zgibove malo i propada, sve uračunato u tih 6%. Čak i deca koja se bave u klubovima, plaćaju roditelji, čak i to uračunato u tih. A reci mi, što misliš da... mislim, sad ja recimo, ja dolazim potpuno iz Obrenovca i kod nas sad postoji u posljednjih nekoliko godina, koliko sam ja upoznan sa tim, neki kao sportski dinar, gde ti
roditelji plaćaju dinar mesečno da im dete trenira određeni sport, opština pokriva. I to za ogroman broj dece. I to je meni kao bilo fenomenalna inicijativa. I nekako ja imam utisak, ali pazi, sad to opet dolazi, pričam, ograničam se za Obrenovac, ja stvarno ne znam šta se dešava u Šapcu. Ali znam za Obrenovcu, znam stvarno da je dosta tih sportskih aktivnosti, sportskih manifestacija. Znaš, a sad kad si mi rekao da je 6%, ono razmišljam, da, znači to je neka moja slika koju ja vidim, jer sam ja neko ko igra folklor 17 godina i znam, igrao sam u kudu u kojem je bilo 700 ljudi. To nije mala stvar, nije mali broj 700 ljudi da igra folklor. Ali hoću ti kažem kao, zašto misliš da nema te svesti o sportu? Mislim, nekako je, šta misliš da fali? Šta se ne radi dovoljno? Šta se ne radi dovoljno? Mislim, moraš da se krećeš. Krećeš se. Ljudi su zatvoreni prvo sa, znači, prvo mesto gde mi ono, uskraćujemo sebi kretanje su ovih naši kancelarijski poslovi i ljudi koji sede po 10-12 sati za računarom i ostalo. Posle toga ih, ti se jednostavno ulenjiš kad ti je to način života. Jednostavno nastaviš da sediš, svaka druga aktivnost koja krene, znači da bi su posle toga te i stepenice postaju naporne, ideš liftom i te neke stvari. Jednostavno se ulenjiš. Ljudi ostale brige u životu, radi dodatni posao, pored toga od 8 sati ima još jedan posao da bi koliko toliko normalno živeo. Krenu deca, vrtić, škola, da idem da ih odvedem decu u sportić ili ne znam, na engleski jezik, na porodica, hoću provesti više vremena. Čekaj, ti držiš trening, izvini, samo možete prekinuti. Jeste. Koliko traje jedan trening sa tobom? Trening samo traje sat vremena, u zavisnosti od potreba klijenta, znači on ostaje možda i duže, da. Ostaje i duže, možda nekih pola sata do 40 minuta, 5 minuta posle rada sa mnom još ostaje u nekim aktivnostima koje su kao domaći zadatak, ono da treba da odradi. Ali može da bude trening i sat vremena? Može negde da bude i pola sata. I hoćeš da mi kažeš da neko ne može da nađe dva puta nedeljno ili tri puta nedeljno sat vremena? Može naći sat vremena, ali bolje izgovore nalazi nego okay, tih sat vremena. Ja nisam rekao da, ali hoću da, što misliš da je, šta u stvari misliš ti, evo sad pričamo ti ja, da. Šta misliš ti da je, da je presudno kod, biram izgovor, dobro, umesto svoje zdravlje? Gde je problem? Je problem u edukaciji, problem u svesti ljudi, je problem u prepoznavanju značaja treninga, je problem... Me razumeš kao... Evo šta je problem. Niko ne prepoznaje vrednost zdravlja dok ga ima. Niko ne prepoznaje vrednost mladosti dok ga ima. Niko ne prepoznaje vrednost prijatelja dok ih ima, partnera i ostalo. Svestan si svega toga da je to vredno jako i da je nenadoknadivo kad kreneš da gubiš te neke stvari. A kako... Okej, okay, slažem se. Kako bi ti kao trener mogao da edukuješ nekog i kažeš, ej, nemoj da čekaš da se razboliš, da bi posle, nemoj da čekaš da, ono, ne da si na nuli, nego nemoj da ideš na minus 20, odlično, da bismo pitanje, se vratili. Odlično pitanje, imao sam, to mi je jako dobar drugar. Ima čovjek ozbiljnu firmu, odlično posluje, to je, kao on, kao vlasnik firme, pošto je jako uključen u posao, ima 10 do 12 sati posla dnevno, sigurno ima dve ćerkice, poprilično je gojazan, zato što voli da jede uživo u životu, da kažemo, bohemski je tip, obilazi kafane, poslovni partneri, sastanci. I u jednom momentu smo došli, on je mlađi od mene, ja imam 38 godina, on ima 32, ima, kad kažem, gojazan njima oko 140 kg. U jednom momentu je on meni rekao, znaš šta, kao, skočio mi je pritisak. Skočio je pritisak. I onda sam ja u jednom momentu rekao, ajde sad ovako, da ti ne solim puno pamet, imaš ženu, imaš decu, imaš ozbiljan posao, sa tim tvojim trenutno načinom života i kako se ponašaš, živiš na kredit bukvalno svaki dan. Da li želiš da ti sutra, ne znam, da taj tvoj život koji voliš ili ne voliš i sve to utiče na posao kompletno, jer tvoja žena neće moći da preuzme tvoj posao jer je usko veza za tebe, ćerkice će da ostanu bez roditelja, bez tebe, koji podržava sve to što one rade, tako da uzmeš malo da radi. On je seo i razmislio, kao, pa stvarno kao imaš pravo, nas malo daljina sad koči da on trenira sa mnom, ali se aktivirao poprilično, skinuo sad trenutno 20 kg sa tim momkom koji radi u Pazovi i super, i pritisak je čak rešio, znači pao mu je pritisak posle tih 20 kg. Jednostavno moraš ljudima da skreneš pažnju, kao ne znam sad ja tebi kad bi skrenuo pažnju, sediš tako napred pogravljeno 10-12 sati tako sedjet će sigurno izazvati neki deformitet u... Izazvat će neki deformitet posle određenog vremena. Sad vremena vežbanja jako teško rešava
jako rešava procese koji traju 10-12 sati dnevno. Ljudi koji voze na stranu, drže miša ovako, posle ga boli rame. Gomila novih bolesti se pojavila i kažemo, ovih fizijatrijskih problema, zato što ljudi drže telefone, povijeni vratovi, računari oko nas. Tako da... Dobro, novo je vreme i... Imamo sreće sad, ne znam, ja sam 81. godiš, ja sam bio iz generacije koja nije imala ništa, pa se pojavio ZX Spectrum računar, ti ni ne znaš, to je izašlo, ne znam, 87. 8. godine, to je jedan računar koji nema uopšte memoriju u sebi, kao veliki digitran sa gumenim dugmićima, gde možeš da kucaš nešto na ekranu, gde je kvalitetnija slika ekrana sad na bilo kojoj Nokia, onaj staroj nego to što si kucao. Imao si neki kasetofon koji je imao nasnimljene na kaseti običnoj, neke programe i ne znam ja šta, i onda ti to učitavaš, muči se, tražiš, pa onda posle toga su krenuli Commodore, Amige. Ja sam bukvalno generacija koju je sve pogodilo. Od hiper sad ovih brzih telefona, gde ti ne treba ni računar, više ništa, do onoga da nismo imali ništa, da izađeš napolje, igraš u blatu, u pesku, kad si bio klinac ili basket ili nešto, jer nije bilo nikakve zabave kući. Vrhunac zabave je bio ko ima riziko da si igramo, ono, to je. Čak ni tad nije mogu ni da se nađe svugdje, smo mi dobili prvi rizik koji je nekom donao iz Amerike, nekom drugaru, jer oni su znali pravila, pa prevodili, pa ne možeš gde da skineš pravila, pa... Smo mi izmišljali pravila, pa smo se posle smijali šta su mi sve izmislili dok nismo dobili prevod. Pa smo rekli, pravo svi što iđe naša pravila, nego što su oni ubacili. Da. I tako, taj neki period sam pošao. Sad imamo sreću što bukvalno za svaki problem i za svaku, ne znam, fizičku aktivnost i sve do nas bukvalno bombarduje marketing i fitness industrija. I to su ogromne pare. U Americi se vrti samo na fitness industriji, samo na određenim proizvodima. To su milijardama dolara koje se vrte taj marketing. I ali se diže i svest. No što, tako je, ne. Koliko ljudi bilo u teretani kad si ti imao 17 godina? Jako malo. Znaš što je bilo? Ja sam trenirao kajak i mi smo imali našu teretanu, hvala Bogu, u klubu. Da. Posle tog kajak i posle moje pore, u teretanu, šta je moja majka imala? Znači, u teretanu idu lokalni dripci i kriminalci koji su istetovirani i oni idu na taj boks. To je bio i za boks, ne samo za teretanu, za boračke sportove. Na boračke sportove idu kriminalci i ovi lokalni džeporoši i dripci. U to vreme kad sam bio klinac. Pogledaj sad taj... Sad, znači, ta ekspanzija tog sporta, jedan od najsloženijih sportova na svetu, tolika medijska popularnost preko UFC-a, preko Bellatora, preko nečega. Da. Boks mečevi za 50 miliona dolara. Ljudi koji su nasilni na sportu i sve to, oni su jako mirni i staloženi, nemaju potrebe za dokazivanjem nad slabima, oni su energetski, što kaže, na jednom nivou popunjeni, na drugom su umor i sve to, nemaju potrebe da iskazuju tu energiju na drugim stranama. Teretana, koliko može da bude korisna, može da bude štetna ljudima. E, ajde malo da pričam i o tome. Koliko može da bude korisna, može da bude štetna, bilo šta, znači... Kao što je tebi, na primjer, imaš problem, ako imaš problem sa kukom, štetno trčanje na betonu, tako je neko štetno da radi u teretani, ne znam, neke zgibove iza leđa, da radi neke vežbe koje će još više da poboljšaju njegov, to je da pojačaju, da dođu do izražaja njegov deformitet i ostalo. Šta misliš, šta bi recimo sad rekao ljudima koji nikad nisu ušli u teretanu? Završim ovo, imam važno pitanje za tebe. Šta bi rekao ljudima koji nikad nisu ušli u teretanu? A hoće da treniraju? Evo, ovako. Moj prvi ulazak u teretanu je bio sa trenerom na kajaku samom. Imali smo organizovane treninge, smislene, shodno sportu, šta nama treba. Drugi ulazak u teretanu je bio, ušao sam u teretanu, platio sam neku tad upisninu, članarinu, i čovek koji je tad radio, koji je držao tu teretanu, je bio neki ekonomista, nešto, čovek je otvorio teretanu u Zemunu, i kao, izvoli, to ti je teretana. Ja sam imao neko poznavanje nekih vežbi koje smo radili, pa sam nešto i radio kako treba, nešto kako ne treba. U mom periodu se šetao po teretani jedan papir A4 formata gde je navodno bio ispisan trening Arnolda Schwarzeneggera, po kome on trenira u tom periodu. I onda se je cela teretana vežbala po tom programu da svi budemo kao Arnold Schwarzenegger.
Da, to veze s vezom nema, znači to su neki trenzi. Ko zna, možda on i jeste tad negde neko skinuo. Nije postala šansa, posle se meni pojavio dial-up internet i opa, onda si mogao možda nešto da skineš, onda nisi imao predstavu da ja tražiš, šta tražiš. Da, da. To tad je, to je bilo ono učitavanje stranice, tt, šta god daje. Pa te se hjeva deri iz druge sobe, silazi sa telefona, treba zovem komšinicu, pa... To uopšte nije bilo dostupno kao danas. Danas imaš bukvalno šta god otkucaš na YouTube-u ili bilo gde, kako se pravilno izvodi, šta se radi. Ako želiš iole da se potrudiš da to izgleda kako treba, otkucaš samo trening za početak i izbaćati 100 nekih stvari kojih možda se pridržaš. Prava stvar da osetiš kako to treba da izglede za početak, znači... Ima iskusnih vježbača kojima ne treba trener, kojima treba dobar program i sve to koji rade sve savršeno i uz dobar program treninga on napreduje bolje nego sa trenerom, zato što se pridržava toga, organizuje svoje vreme kako treba, dešava se da kad ti zakaže trening on ne može stignu određeno vreme pa ti otkaže trening pa ga mrzi sam da trena neću sam. Ti samostalni vježbači prate program, napreduju, čak i bolje nego klijenti koji rade s personalnim trenerom, zato što on ponavlja nešto iz dana u dan po nekom utvrđenom programu. Po nekom utvrđenom programu da, kako se ima zove, da... Ima program koji ga štiti, koji prati, da. Tako je, i onda oni... Prva stvar koju bi, znači, ako ne želiš da se potrudiš i ole, da pripremiš taj svoj neki dolazak u teretanu i sve to, angažuj trenera bar prve dve nedelje. Bar prve dve nedelje ti da neki koncept šta bi trebao i ushodno tvom cilju šta bi želeo da radiš. I kad igraš šah, jer ti sad igramo šah, jer ti znamo pravila. Znamo koje figure se gde kreću, igramo po pravilima. Teretana, iako fitness, generalno kad uđeš, imaš pravila ko šta bi trebalo prvo da radiš, šta radiš na kraju i ostalo. Ne sad da ideš kao muva bez glave, tu ću, pa ću tu, da, pa ću da. Tu. Dosta ljudi, ono, kad uđeš u klub i posle dve godine vidiš iste ljude da isto izgledaju, da isto rade, shvatiš imaju da nešto ne rade kako treba. A treniraju redovno, 5-6 puta nedeljno, 4 puta nedeljno, vidiš ih stalno u klubu. Znači, nešto ne rade kako treba, znači, jednostavno trening ima znači, neki... Znači, važno je da se, mislim, to svidilo mi se kad si rekao kao teretana, koliko može da bude dobro, može da bude i ozbiljno, opasno. Tako je, ljudi su iznosili iz teretane u klinički centar, diskusi, prelomi, imao sam ja jednu povredu ozbiljnu u teretani, od umora samog sam pao sa neke drvene kutije i završio u kliničkom centru, obe potkovnice sam ušivao, došao sam skliznu sa ovih mojih 100 kila sa te drvene kutije i povredio se. Ajde pričamo o tih 100 kila. Ajmo, malo više, o, malo više ostali. Pa sad trenutno imam 100, tačno okruglo 100 kilograma. U periodu kad sam bio totalno neaktiv, kad sam došao kraj krajeva, imao sam 131,8. Od prilike imao sam dve vage da sam znao u komšiluku gde mogu da se izmerim. To je to, znači 130,8, totalno neaktivna osoba, problem da se sagnem, da vežem pertle, rumen u licu, čak mi je pricak bio malo skočio, ne nešto strašno, ali već je krenuo da se odražava po tom pitanju. U frižideru stalno 20 paketa onog limenki Coca-Cola da stoji, jer ja ono, kad nije hladni, kad nije full gazirana, to nisam pio uopšte. Prijela mi, ono, bio sam navučan Coca-Cola, 3-4-5 litara dnevno, hranio se usput. Čekaj, 3-4 litre dnevno Coca-Cola, da. Okej, okay, ajmo malo više pričamo o tom periodu. To je period kad si... To je tačno posle povrede, kad je meni lekar rekao, je sad možeš da treniraš i sve to. Ja sam već u tom periodu već nabacio nekih 15 kila gore. Od tog svoje nepokretnosti i neaktivnosti. E, sad, posle toga to ide mnogo lakše. Kad kreneš da se gojiš, sve to metabolizam se usporio, mišićna masa se smanjila. Ja nisam, znači tih 115 kila više nije 115 kila. Ja sam sa 96 povredio koleno. Sa 96 sam povredio koleno. Od sve te neaktivnosti, svega da dolazi do atrofije mišića. Znači, ja da kažem da je pala mišićna masa, znači više nemam 96 kila, nego bi realno trebalo da imam 90, 88, 86, pošto sa 3 treninga dnevno, kad padneš na nula, jako brzo kreće, već posle 7 dana kreće neki proces da telo shvati da tebi ne treba taj toliki mišić da održava i kreće, znači da kažem atrofija i štednje organizma da ne održava tu mišićnu masu. Došli smo do nekih 115, pa onda kao dovoljno 115 kila, nije strašno gojio se 15 kila, pa onda sledeći put kad sam se merio, a dobijam 118, upa super, samo se 3 kila gojio u odnosu na ovih 115. Jer ja sad već nosim farmeke 46, a je okej, sad sam kupio 47, 48, nije ni bitno, to je samo 3 kilograma, pa se ponovno izmeriš, imam 121, upa kao nije strašno, imam sam 118.
izgubio se u nekom u tom realnom svetu, jer prethodnu informaciju koju sam dobio je bila jako poražavajuća, ali ja se od nje merim, to mi je neka polazna tačka za sledeće mere. Došao na tih 130 i, da kažemo, 2 kilograma. Ne znam, ono, problem u svemu. Kako se osjećao tada? Mladost nosi sve. 27, 8 godina, 30. Znaš li ti da je to, ja imam 64, 120, ti si bio duplo veći. I više nego duplo, da. Da. I više nego duplo. E, znaš sad neko da ti nosiš još jednog Ivana na sebi ceo dan. Ali ceo dan, znači, da, kad da. Ustoješ, znači, danas sad ustoješ iz kreveta ovako i treba digneš još jednog Ivana iz sebe. Penješ u stepenice, evo ovde u Beograđanku na šesti sprat ne radi lift i nosiš još jednog Ivana sa sobom. Na trećem bi morao da me vrate u klinički. Pa ja sam imao taj, ono, kao, idem, gegam se, dođem do četvrtog sprata peške, to je borba za dah, za dičan. Daj Coca-Cola. Da, u frižider, daj ladno Coca-Cola da... Odakle ideja s Coca-Colom? Ne znam, to mi je ono, uz tu neku fast food ili ne znam ja šta, kako ono svratiš, uspod kupiš ono pizzu, aj Coca-Cola, ajde. Ajde, ovo i u principu, nije samo do Coca-Cola, meni to taj gazirani ukus, meni je kisela voda, ok, prijela, a mi je ovo bilo slatko. Mi smo generalno naučili na šećer. Nama, ja ne volim Coca-Cola. Nama, znaš, ja svaka prvom Coca-Cola, to mi je, pijem povremeno nekog, ono, popijem Coca-Cola zero, možda jednom, dva put nedeljno, onu malu limenkicu. Sad kad popijem Coca-Cola, imam oči kao da pijem Feri. Da, ono, kad pomirišem onaj Feri iz onaj, to imam izbrike sličani miris i ukus, ne ukus iz Coca-Cola. Valjda sam se očistio, valjda su mi se receptori očistili, taj je... Kako si se očistio? Samo, na šta je fora? Ja nikad nisam voleo Coca-Cola. Pijem ovo kad te boli stomak, ono kažu kao malo popi Coca-Cola da prevariš i to nekad uzim. Ne volim ukus Coca-Cola, ali kako se očistiš od 3 litre dnevno? 4, 5? To je Nemanja, kaže, ti, no, fasciniran sa mnom. Ja imam te ja sam vojnik u glavi. Znači, ako sam nešto zacrto i to je to, znači, makar umro, neću. Nemaš, znači, imam disciplinu, ja i dan danas sve u gram merim, znači, dnevne potrebe su mi to i to. Sećaš se kad si mi rekao, izvini, pre nego što smo počeli da snimam, rekao si mi, pričali smo o nekom čoveku i ti si mi rekao, on je ono, disciplina, alfa, prosto osjećaš kao tu. To je, nisam tako teo da ti kažem, pošto sam mislio da ćemo pričati o toga. Bukvalno sam ja to pomislio za tebe kad si ti ušao. I nije to slučajno da si mi rekao. Ne možeš ti slučajno da vidiš da je neko alfa ako i ti nemaš utisak. Da si ti alfa, da si ti disciplinovan. I ne možeš da vidiš stvari koje ne vidiš ne možeš da vidiš u nekome drugom nešto što ti ne nosiš u sebi. Da, ne me razumeš. I prosto mi je jako zanimljivo kako si mi napravio paralelu za njega. Znao sam da si to ti. Znači, znao sam da si ljudi, to ti. Ljudi, da, ljudi polaze uvek od drugih i ono šta bi oni uradili. Znači, ja nikad ne bih pomislio da će ona nešto da mi ukrade kad sedim sa njom, zato što ja to nikad ne bih uradio. Tako da ljudi polaze od sebe po tom pitanju. Jako sam disciplinovan, mogu da se iskontrolišem u svim situacijama i u svemu. Imam, znači, dane kad pravim sebi oduška, znači, treba da napravim neku, da jednostavno da odmorim telo, da... Što bih rekao, nemanje balans. Tako je, napravim balans. Jednostavno, naporno je 30 dana u mesecu, baš da se tako pridržaš. Imam jedan dan u nedelji koji... ajde da kažem da pazim šta jedem, ali ne pazim na količine. Izađem uveč sa društvom, to veče može da se popije i sve to. Nikada u životu nisam seo sam kući da upalim TV i da popijem, ne znam, čašu vina. Ono, samostalno da krenem da popijem čašu rakice pre ručke. To me nikad nije privlačilo, nikada nisam želeo. Tako da, ono, to mi jako pomoglo, ta moja glava. A ja sam od uvek to imao. Uvek sam imao kad nešto zacrtam, to želim i to je to. I kad sam bio mali. Zašto si poželeo... ne. Šta je uticalo na to da poželiš... E, Ivane, stajem. Ne može više ovako. Šta ti je, mislim, prosto nije... Sad si pričao put, ono, sa 18, tako. 21, 21, 26, 26... Tako je, gledaj, ja sam u tom periodu bio i u braku. Bio u braku, taj brak se završio. Hvala Bogu, sreća se završio, znači, bez nekih trajnih posljedica, nisu imali dece, tako da tu nije bilo nekih svađa, pometnje, i dan danas, znači... I dan danas je, što kaže, po tom pitanju, taj jedan period. Došlo su da u tom periodu se ta povreda je kulminirala, već je prošlo neki period kad sam ja bio neaktivan, sklopilo se još neke situacije na nekim poslovima koji sam se ja ranije bavio,
neki posao. Otprilike kao da ti je neko uzeo onaj buldožer, onu kuglu i srušio ti neku tvoju vilu. Čak nije ni stane, uzmeš neku kuću koju si izgradio sa bazenom i neki svoj privatni luksuz, je neko uzeo, ušao sa tenkom i srušio ti sve u jednom momentu. I u to je bilo, pazi, meni je taj down moj trajao čitavih 35 sati. 35 sati. Rekao sam ti da tražim inspiraciju i motivacija. Motivacija se puni. Motivacija se puni. Neki ljudi to pune sa nekim kratkoročnim ciljevima i sve to je uradim, to je super, uradit ću još ovo, uradit ću još to i tako puni svoju motivaciju i ostaje motivisan. Ja motivaciju nalazim, znači bukvalno je prošao momak u tom momentu, pored mene, ja sam sedeo, čitao neke novine u fazonu, evo te šta ću sutra da radim, ne znam šta sam više, ono, ja nemam sutra, znaš. I prolazi momak u tom periodu, ne daj Bože nikome, otac i majka ga guraju kao nepokretnog u kolicima koji je mlađi od mene. I meni u tom momentu, ja u tom momentu bacam one novine koje sam čitao i rekao, pa druži, kao, pa Ivane, ti imaš sve u životu, gledaj, pogledaj njega, on nema život. On obilazi prepreke, obilazi granice i jedno ga smese sa roditeljima i idu po zemljskom šetalištu. Ja sam u tom momentu ustao i to je bio kraj. Došao sam kući, prosuo onih 20 lime, on koliko si imao desetak, ne znam ja koliko lime, ki baci u kantu. Ne znam šta je još bilo u kući, rešio da je to. Ja ne želim takav da budem. Niti sam takav kao on, nesposoban da promenim svoj život. Niti sam generalno nesposoban, znači uvek sam imao neke ideje i nešto i tad je krenuo jedan ogroman bum u mom životu. Sva sreća, ja sam posle te povrede i posle tog profesionalnog sporta uključio se nekim momcima koji su jedna od boljih stvari koji se desilo u životu, to su momci koji su trenirali, doneli bejsbol u Srbiju i neka američka igra gde su mi krenuli da trenujem taj sport. Tu sam upoznao, da kažem, 20-ak super momaka s kojima se i dan danas družim i sve to. Bio sam, ono, igrali smo u reprezentaciji i putovali po... Ja mislim da sam 2 ili 3 pasuša popunio sa bejsbolom. Ja bih svoj deci preporučio, ako već nisu vrhunski talenti da se bave nekim vrhunskim sportom na svetskom nivou koji je plaćen, da se bave tim sportima gde se puno putuje. Folklor, ti si putao, ne znam ja koliko, bejsbol. Nisam znao za bejsbol da postoji. Gomila ljudi, imam jednu anegdotu. Ajde. Imam jednu anegdotu vezano za bejsbol. Krenuli smo kući sa utakmice ili sa treninga, sad ćete slagati. To je bilo, na primjer, pre nekih desetak godina, možda i manje malo. Krenuli smo kući, nas, slagali ste, petorica smo bili u kolima, pun auto do vrha, Lego, onaj Golf dvojka što je vozio drugara do zemlje, pošto svi otprilike moje građe i veći bili u tom momentu. Nama je bio pun gepek, palica, loptica, svega živoga i u tom momentu i u centru grada bila gej parada. Nas zaustavlja interventno, hvala Bogu, i otvaraju nam gepek, vide pet majmura, da kažem, u kolima i pun gepek, palica i ovoga. Prvo nisu verovali da postoji kao, da važi, kao igrate bejsbol. Ajde sad vi da igrate, da svirate klavir, ono sa nama. Nema ništa od tog bejsbola. I onda su mi njima jedno sat vremena objašnjavali da to postoji, da bi pre pustio me da udari pendrekom, nego da udarim sa ovom palicom u beton, pošto je palica karbonska i pućić i košta $500, nego pre bi se ja sakrio njegovog pendreka, nego ja njega da udarim palicom, da se oštedi. I ovo sve, na kraju su mi njima nekako to objasnili i sve to, i kao glavni komentar je bio, e, aj mi daš jednu palicu. Rekao, ne dam ti palicu, košta $500, nije to, rekao, ona Zlatibor palica što je kupiš kao ekspora, tako da. A u koje priče to je? To je, tako da, bilo jako, rekao, gotovo bi, da sviramo klavir, to je to, ideš u centar grada sa punim gepekom bejsbol palica, samo te čekaju da rasturiš masu i po njima da udaraš. Tako da je bilo jako zanimljivo. I tu sam upoznao jako puno momaka i tu u jednom momentu, znači taj moj, znači neki put ka sportu, ka trenersku karijeri je bilo prvo što niko nije imao da radi s tom decom tu. I bili su dva momka koji su bila jako posvećena za sve to, ali jednostavno je ostatak vremena i svega toga je falilo još neko da to nešto tako radi. I u tom nekom sklopu sa nedostatkom svega toga ja sam odlučio da malo da krenem da kopam po tim trenerskim zaduženjima, poslovima i sve ostalo. I preko Amerikanaca i svega toga sam ja rešio nešto preko Boston College-a da sve neke ispite online ispolažem. Bio sam nešto malo na praksi kod njih tamo. To oni odrade sve vrhunski u najkraćem mogućem periodu.
i posle toga sve ispite položiš preko Skype-a, sedneš bukvalno kraj ti sa što pričamo, profesor ti ispituje. Jako su usko profilisani. Kod nas se sva malo svaštari radiš, nebo da sad dođe kod trenera, radi i oporavak kolena i ovo. Tamo trener ne pipa čoveka dok nije skroz funkcionalan, izašao od fizioterapeuta. Sve dok nisi funkcionalan, sve to ti nisi za trenera, ti si za doktora. Jel da? Tako Amerikanci gledaju na sport i sve rade usko profesionalno. Ti si voditelj koji vodi sportski program i ništa drugo ne vodiš. Ne možeš da vodiš sutra ujutru veste, zato što si profilisan kao sportski voditelj, tu si najbolji. Majstor u autoservisu radi samo automatske menjače, ne zna da odvrne gumu. Bukvalno ne zna čovjek da skine kočnice, zato što automatske menjače... Da, ne bavi se time. Ne bavi se time. On uradi danas... On da radi sve živo, uradio bi 3 automobila. On ovako danas uradi 12 tih menjača i oni su završili, oni su produktivni. To je mnogo bolji sistem. Tako je, naš ceo sistem obrazovanja ide ovako. Ide ovako, znači ti ne znaš čime će se baviš kada završiš fakultet, srednju školu. Ali ti to dozvoljava da se smeješ, recimo, Amerikancu koji ne razmišlja. Ne razmišlja, tako je. Ne razmišlja, smeješ mu se i... A u stvari nema logike. Onda te on uzme i upropastite na poslu, ono, zakopate, tek onda vidiš koliko... Tako je. Koliko ne znaš i koliko je on ispred tebe u svemu tome, u tom delu što radi, ono, ostalo ga i ne zanima. Tako je. Zato su oni jako i ograničeni po pitanju obrazovanja, kad se ono smeje ljudima na ulici, na ankete, ono gde savezne države njihove ne znaju i ostalo, ali realno njega ne zanima, on je odradio svoj posao, zaradio ozbiljne pare, otišao sa porodicom popodne da gleda utakmicu, uživali, ide na letovanja, zimovanja i sve ostalo, a onda se on smeje nama, pošto imamo 70% stanovništva koje nije bilo na letovanju i zimovanju ne znam koliko godina, možda i više od 70% stanovništva. Da, da. I onda skapiraš da mi nešto ne radimo kako treba. Šta oni rade, što mi ne radimo kako treba. E, ja isto tako gledam sebe. Šta on radi i šta ja treba promijeniti kod sebe da bi radio bolje i da bi bio... Ne želim da budem, znači, tih 70% koji ništa ne rade, koji se žale na sve. Neću da... Sam sam sebi kriv ako nešto ne valje. Kako je došlo do te ideje? Da si sam sebi kriv? Jesi krivio povredu za... Ne. Ne? Ne. Ne, zato što gleda, možda sam se bavio možda futbolom i negde su bili neki ugovori, da su bile neke pare, sačuvaj Bože i sve to, pa je bilo rekao, sad šta mi je povreda oduzela. Dobro, futbolsko koleno je dobra priča. Sigurno znaš 5 ljudi koji imaju problem s kolenom, nisu napravili Cristiano Ronaldo. Naprimjer, znači, sad meni ta moja povreda nije odnela bukvalno nikakvo zadovoljstvo iz života. Jedino taj sport, ja sam samo preusmerio jedan sport na drugi, posle nekog vremena. Ajde da kažem, taj neki period sam izgubio, ali ga i nisam izgubio. Tu je bilo nekih mojih promjena u glavi, pokušao sam nešto sa osnivanjem porodice i sve to, ali doće to sve na svoje. Znači, nigde ne želimo i doće sve biti kako treba. Kad nešto ne izgubiš, onda i ne želiš za time. Nemaš čak ni ono za sat vremena šta je bilo kad bi bilo. Tako da, to je sve sreće u nesreći, još što sam se bavio tim niskoprofitnim sportom, gde je mene to mnogo više koštalo finansijski, moje roditelje i sve to, da znam da su ono ljudi pozemljivali pare za neku opremu, za neka prvenstva, za ovo, pa onda ne idemo na evropsko prvenstvo jer nema para da plati savez, pa ne ide se na svetsko, možeš ići na svetsko ako ti daš 20.000 maraka da organizujete sebi put i ostalo. Večita borba u tom, znači, nije samo u tom savezu, da sad ja... Ne, pa ja sam rekao sa Jovovićem, sad kad su osvojili zlatnu medalju na evropsko zlato, da. I 3 dana posle toga je došao ovde da pričamo, i pričamo o tome, i on kaže, pa mi, ja kad sam trenirao, nismo imali lopte. I ono, sačuvaj Bože, imamo jednu neku loptu čudnu, i kao igramo odluku, treniramo, kao. Da, sačuvaj Bože, bilo, kao u odnosu na danas, da. Gde u školama imaš stvarno... Mi dan danas kasnimo jedno 10 godina za regiono vezano za sport. Što se tiče opreme, saznanja, dostupnih edukacije i svega toga. 10 godina sigurno kasnimo za regionom ovde. Možda znaš koga kasnimo za svet. Za Amerikom, za Kinom koja sad ulože milione znači, u sport i sve to. Kasnimo 10 godina za regionom. Ja kad sam trenirao kajak, pravili smo opremu tako što kupim mušemu na pijaci, onu najlonsku. I onda je Keva, hvala Bogu, imao neke krojačke sposobnosti, znala je da šije žena, uzme, opsečemo ono u obliku čamce i ona uzme, žena uvuče lastiž u sve to da bi ja preko zime mogao da veslam da ja uđem u to da ne bude mokar, ne znam. Veslo koje je bilo nama dostupno, je bio i period sankcija. Ima, ne znam, kilo i 400, kilo i 500, kilo i 600,
A onda ja naručim veslo od 500 maraka u to vreme iz Mađarske koje ima 100 grama. I polni ga drugi trening. I trauma, ne možeš da veruješ. Da, ja plačem, Kjela plače, svi plačemo. Ko će sad bubrek da proda da kupimo novo veslo? Ali bukvalno. I tako neke stvari se dešavale. Mi jednostavno, znači, kasnimo za svim. Znači, ja sad kad bi imao svoje dete i kad bi drugi pitao čime žene se bavi, ja bih mu pokazao sad u ovom momentu šta je u Evropi ili u Americi, negde 10 sada najplaćeniji. To će tek doći kod nas. Da. Tek ta neka zanimanja mi... Ali se i budi svest. Dobili smo uplivu neke informacije, ko hoće može sve da sazna, i jednu i drugu stranu. Tako. Što se kaže i nameštenu i ovu stranu koja pokušava da ruši te neke, kažemo, montirane scenarije. Pa ti sad nađu neku, nikad nije sredina ili ovde, uvek treba da ti nađeš svoj sredinu i da uvek i na par informacija vezano, čak i ni u našem ovom poslu nije sve, sad uradi 10 ponavljanja, zašto radiš 10 ponavljanja, tebi ne odgovara toliko, ajmo da imamo šta je alternativa za to. Nije ništa crno-belo, nigde, ni u jednom poslu. Pa ni u jednoj oblasti života. Ni u jednoj. Reci mi za kraj neku sportsku poruku. Sportska poruka. Nađite aktivnost koja vam odgovara, ušte ne možete budete dana, vozite bicikl, družite se, napravite, ne znam sad kako da ti napravite popunjenu nedelju. Popunite nedelju sa svima, znači izaberite jedan dan obavezno da pozovete nekoga koga niste zvali u proteklih mjesec dana. Porazgovarite bar 10, 15, 20 minuta sa njim, pitajte ga za sve, znači za roditelje, za porodicu, kako je. Nađite nekog druga s kojim ćete da se vidite, s kojim se niste dugo videli, ili prijatelja, drugaricu, svejedno. Obiđite obavezno ako ne živite sa svojima jednom nedeljno porodicu. Izaberite 3 dana po pola sata. Možete kuće se baviti fizičkom aktivnošću. Toliko sad imamo tih nekih... Ako se ne bavite fizičkom aktivnošću, vama je bilo šta korisno. Pola sata imate na YouTube-u toliko treninga od pola sata koji mogu da se urade kuću, spavajući u sobi. Ne treba nije jedni rekvizit. Prošetajte sa porodicom, posvetite se deci, deca upijaju ono što vi radite, dete neće biti agresivno ako vi niste agresivni, dete će da ostavi telefon ako vi ne date telefon 20 sati dnevno, dete neće da bulju televizor ako se vi igrate sa njim i idete napolje, znači sve što, znači, probajte da nađete motivaciju da vam bude bolje sutra. Nemoj samo da se kočite, nemoj da se uljušturite u nekoj kao sigurnoj sredini ljuštura. To je smrt za sreću, za sve. Nisu ljudi srećni koji imaju, nego znaju da budu srećni. Da, da. Baš sad kad si to pomenuo, hoću ti poklonim moju knjigu, Život je radost. I ja nisam konkretno pričao tu kako da budeš srećan, ali sam konkretno pričao o nekim pričama, u stvari, kako sam ih ja shvatio, i alatima koji mogu da ti pomognu da zaista znaš da budeš srećan, da ne tražiš van sebe, da ne... Mislim, verujem da će ti Hvala biti jako zanimljivo. Hvala ti na pogonu, naravno hoće biti... Očekujem utiske. U zadnje vreme sam uspeo da odvojim sebi nekih 15-20 minuta pre, posle, ujutro, pijem kafu, nešto pročitam, minimum 3-4 stranice, jer drugačije nije bilo moguće. I u zadnje vreme, hvala Bogu ovim audio knjigama i podcastima i svemu što... Svemu što ima mogu dok ovu beogradsku prokletu gužu u kolima više, nemam nervozu, znači mogu da... Da. Ovo ti inače, ne moraš da čitaš od početka do kraja, možeš da otvoriš, pošto je podeljeno u, ne znam, 50 lekcija, na primjer, koje su mini lekcije, prosto otvoriš za taj dan. Taj dan, jedno. Možda ti bude baš poruka za taj dan. E, hvala ti puno, baš ti super Dasa, baš sam se radao ovom razgovoru, ja tako kad zabodem, ali ništa ne editu, niti sam ono upozorio, ajde, nema. Hvala ti puno na razgovoru, zaista mi je bilo inspirativno da te slušam. Ja bih voleo da smo jednu osobu svojim, znači, natrali bilo šta da uradi bolje svoj život. Sigurno. Mislim da je ovaj razgovor bio krajnje uspešan po tom pitanju. Ja sam uživao ovde kod tebe u gostima. Hvala ti. Ako ti šta god ti bude trebalo, možda me pozoveš da razgovaramo. Hvala ti puno, pričat ćemo ti i ja još definitivno mnogo toga. Hvala ti još jednom. Hvala ti što se zvao.